Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Milica Strahinić, a ovo su vesti koje su obeležile dan. U Srbiji je danas od ukupno testiranih 1913 osoba ukupno registrovano 250 novih pozitivnih slučajeva na COVID-19. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije priveden je danas u Centar bezbednosti u Podgorici. Medijska udruženja i sindikati traže da se hitno ukine odluka o organizovanju konferencija za medije o pandemiji bez prisustva novinara. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da bi vanredno stanje moglo biti ukinuto krajem aprila ili u maju mesecu. Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da je moguće da se đaci u Srbiji vrate u školske klupe u junu. U Srbiji je do danas u 15 časova registrovano ukupno 3630 potvrđenih slučajeva zaraze COVID-19. Od poslednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzroci 1913 osoba, od kojih je 250 pozitivno. Hospitalizovano je 2684 osobe, dok je na respiratorima ukupno 146 pacijenata. Do sada je na teritoriji Republike Srbije ukupno testirano 18312 osoba. Saopšteno je i da je u poslednja 24 časa preminulo 6 osoba, 3 muškog i 3 osobe ženskog pola starosne dobi 57,5 godina. Epidemiolog dr. Predrag Kon rekao je da možemo očekivati popuštanje restriktivnih mera, ali i da je za to potrebno najmanje 2 nedelje za smanjenje broja novih infekcija. On je takođe dodao da se trenutno nalazimo u najznačajnijoj nedelji po pitanju infekcije. Ne smemo se sada opuštati, to je najvažnije, zato što ako nam krene naopako, onda može sve da se okrene, izokrene vrlo brzo. I tu je izlaz, samo u nekoj, kako reče profesor Tiodorović, i ja ponavljam to, u gvozdenoj disciplini. Mi jesmo sada u toj najznačajnijoj nedelji po pitanju toga da je ovo maksimum i više posle toga u narednim nedeljama doći će do popuštanja. Mi smo neposredno pre ovoga razgovarali sa predsednikom i pitao je i on otprilike kad se može očekivati i tražio je da struka o tome raspravlja, kad se može očekivati popuštanje mera. Ja sam mu odmah direktno odgovorio da mora najmanje 2 nedelje da se vidi potpuno jasan pad novih slučajeva, da bi onda moglo ozbiljno se razmišlja o postupnom ukidanju mera, s tim što će struka o tome detaljno raspraviti. Prema tome, ako se to pogleda, to zaista pada otprilike krajem aprila, ali oprezno, vrlo oprezno će o tome da se odlučuje. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije priveden je danas u Centar bezbednosti u Podgorici. On je priveden nakon službe u crkvi u podgoričkom naselju Zlatica. Paroh Zlatički Branko Tapušković kaže da je zajedno sa Amfilohijem uhapšeno i nekoliko sveštenika iz Hrama Hristovog Vaskrsenja. Hrišćanski vernici koji poštuju Gregorijanski kalendar proslavljaju danas Uskrs. Ove godine zbog pandemije koronavirusa neće prisustvovati službama u crkvama, već će to uglavnom činiti kod svojih kuća. Službe će se u crkvama služiti bez vernika. I u Beogradskoj crkvi Hrista Kralja nadbiskup Stanislav Hočevar služio je misu bez prisustva vernika. Papa Franja pozvao je ljude tokom uskršnje mise u praznoj crkvi Svetog Petra da se ne prepuste strahu i usresrede na poruke nade. Na misi koja se obično održava u punoj crkvi sa oko 10.000 ljudi, bilo je samo 20 osoba, uključujući nekoliko pomoćnika i hor, manji od uobičajenog. Nova odluka vlade Srbije o održavanju redovnih konferencija za medije u Palati Srbija bez prisustva novinara doneta je, prema rečima ministra zdravlja Zlatibora Lončara,
usled pojave COVID-19 u novinskim redakcijama i sprečavanja širenja ove bolesti. Udruženje novinara Srbije kao i sindikat novinara Srbije pozvali su vlasti da predstavnicima medija omoguće direktno postavljene pitanja ili ponovnim odobravanjem prisustva ili putem video uključenja, kako bi javnost mogla da dobije potrebne i potpune informacije. Juče po prvi put novinarskim ekipama bilo zabranjeno prisustvo na redovnoj konferenciji za novinare u vezi sa koronavirusom. Umesto toga mediji su pitanja mogli da upute unapred putem maila i najkasnije pola sata pre početka konferencije. Ova odluka, navodi se u saopštenju vlade, donešena je zbog sve veće zabrinutosti kolega novinara, snimatelja i fotoreportera za svoje zdravlje i nakon prigovora o ugroženosti na konferencijama za medije, predsednika i članova vlade, kao i stručnjaka. Ministar zdravlja obrazložio je ovim povodom, kako kaže, motiv u krupnom. Ono što je bitno da svi građani znaju, da se mi nalazimo u toj nedelji koja je najbitnija za nas i kada je mogućnost prenošenja infekcije virusa korona najveća. S obzirom da se nalazimo u toj nedelji, s obzirom da se koronavirus ušao u pojedine novinske agencije, redakcije i da ima obolelih, a da mi želimo da vodimo računa o svakom građanu i o svakom takođe novinaru, stav je bio da sprečimo da dođe do te mogućnosti da se proširi infekcija. Ipak, tri dana ranije, doktorka Darija Kisić-Tepavčević je kao dobar primer mera zaštite i socijalnog distanciranja navela ove konferencije u Palati Srbija. Evo nas ovde u prostoriji ima 30-ak, svi se nalazimo na bezbednoj razdaljini jedne od drugih, većina ima masku, odnosno svi ovde prisutni, tako da takva vrsta okupljanja, takva vrsta znači kontakata je nešto što je maksimalno smanjilo rizik za prenošenje infekcije. U kojim medijskim kućama je došlo do pojave virusa, kao i koji članovi vlade i stručnjaci su imali prigovore o ugroženosti, u saopštenju vlade nije precizirano. Dr. Predrag Kon rekao je da je struka pitana za saglasnost koja je data i potvrdio da je razlog pojava virusa u raznim redakcijama. Taj je razlog bio da se pristane na online, nije se nešto mnogo dubiozno o tome razmišljalo, iskreno rečeno, ali to se radi i u drugim zemljama, tako da nismo videli nikakav problem u tome. Što se mene lično tiče, to i može i ne mora, ali mislim da je u svakom slučaju korektnije. Ali nikad čovjek ne može da se seti šta sve može da se politizira, pa sam onda možda dao saglasnost bez nekog ozbiljnijeg razmišljenja. Usled novonastale situacije, Udruženje novinara Srbije apelovalo je na vladu da preispita ovu odluku. UNS navodi da je za dobijanje podataka ključno omogućiti postavljanje pitanja direktno, te da ukoliko nije moguće bezbedno smeštanje svih novinara u Palati Srbija, vlada obezbedi uživo postavljanje pitanja putem video linka ili interneta. Ovom apelu pridružio se i sindikat novinara Srbije, koji smatra da se uskraćivanje ove mogućnosti može tumačiti vidom cenzure. Veoma je važno da novinari prisustvuju u sastanku, konferencijama za novinare. Zbog? Pa, direktna komunikacija je uvek važna. Dakle, vi uvek možete da postavite novo pitanje. Direktna komunikacija je jako važna za dijalog i za potpunu informaciju. Druga stvar koju je morala da omogući, to je da se putem video uključenja novinari uključuju i postavi direktno pitanje. Ovako se ostavlja mogućnost selekcije. Dakle, otkud mi znamo ko je koji mail poslao? I dakle, novinar koji je poslao pitanje u krajnjoj liniji mailom ne mora da bude zadovoljan odgovorom i može da traži dopunsko objašnjenje. On sad nema mogućnost. Reakciju vlade Čabarka pa je ocenila kao moguće izbjegavanje neprijatnih pitanja. Ona je naglasila da je vlada Srbije dužna da novinarima i medijskim radnicima obezbedi da u bezbednim uslovima profesionalno obavljaju svoj posao, odnosno da građanima pruže neophodne i celovite informacije, a da su zvaničnici dužni da odgovore na sva pitanja koja su u javnom interesu. Katarina Vuković, Slobodna televizija.
Na teritoriji Kosova i Metohije registrovano je 27 novih slučajeva koronavirusa, od čega je čak 20 u Prištini, zbog čega je u tom gradu proglašen karantin. Tom odlukom zabranjen je ulazak i izlazak iz opštine Priština, a svi građani dužni su da poštuju propisane mere. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je koronavirus opasan i nevidljiv protivnik i da je neznanje celog sveta o tom virusu doprinelo da ovo bude teško vreme. Navodi da su mere u Srbiji donete na vreme zahvaljujući struci i ljudima koji su govorili da je važno da ih preduzmemo. Kao najraniji rok za ukidanje vanrednog stanja naveo je kraj aprila meseca, a najkasnije maj. Ministar prosvete Mladen Šarčević kazao je da je moguće da se đaci u Srbiji vrate u školske klupe u junu mesecu. Ministar je rekao da će proba male mature biti održana 22., 23. i 24. aprila. Zadaci će biti distribuirani na online platformi Radio Televizije Srbije, a đaci će imati 12 sati na raspolaganju da urade zadatke. Pa izvešće se tako što će zadaci biti distribuirani putem znači online platformi preko RTS-a i oni će biti dostupni svim učenicima znači za 3 dana posle Uskrsa, znači negde 22., 23., 24. po redosledu matematika, odnosno srpski matematika i kombinovani test. Znači, deca imaju jako mnogo vremena, po 12 sati, znači ceo dan je bukvalno na raspolaganju, ne žure nigde. Tipovi pitanja će biti da zaista dopune, zaokruže i da čisto samo sebe provere. Na taj način želimo da im ukažemo da nema potrebe da dopisuju, prepisuju, pitaju nekoga, jer to ne služi ničemu. Ti se testovi neće ocjenjivati i oni služe isključivo samo za jednu vrstu dijagnoze. Znači da postavimo neku dijagnostiku šta su prošli, šta nisu, da bi onda još naredni mesec i po dana mogli da im dajemo tačno jasnu podršku putem platforme i drugih modela da bi se što bolje pripremili za malu maturu. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar nije želeo da odgovori na pitanje koje je ocenio kao političko, postavljeno povodom tvrdnji predsednika Srbije Aleksandra Vučića o procentu, kako je rekao, gastarbajtera zaraženih koronavirusom koji su došli u zemlju. Na konstataciju da je predsednik u više navrata naglasio da je više od 40.000 gastarbajtera koji su u martu mesecu došli u Srbiju, bar 20% bilo inficirano koronavirusom, što u tom momentu znači da je u Srbiji inficirano bar još 80.000 ljudi, a zvanično broj inficiranih znatno manji, pitanje je bilo sledeće. Da li su procene predsednika Srbije krajnje proizvoljne ili je zvanični podatak o broju inficiranih u Srbiji netačan? Ja moram da vam kažem da smo se mi dogovorili da smo promenili praksu. Mi ovde kao lekari nećemo odgovarati na politička pitanja. Sva pitanja koja imaju i koja su vezano za predsednika ili za predsednicu vlade, ja vas molim da ih uputite njima i neka vam oni odgovore. Mi ćemo se ovde baviti strukom i odgovarati na sva stručna pitanja. Mislimo da je to najbitnije u momentu kada se bavimo spašavanjem ljudskih života, da to radimo dostojanstveno i da to radimo ovde objašnjavajući sve ono što je vezano za koronavirus, za naš zdravstveni sistem i za ono što mi možemo da uradimo. Građani Berlina odlučili su da ovaj uskršnji vikend provedu u šetnji na suncu i u parkovima. Izletište Landewehr Kanal bilo je prepuno ljudi koji su šetali i vozili kanue na vodi. Veliki broj stanovnika Nemačke ne mari previše za preporuku da ostanu kod kuće. Policija patrolira svim parkovima i izletištima kako bi proveravala da li se poštuju pravila socijalnog distanciranja. Kazna za kršenje tih pravila iznosi 500 evra. Građanima Beograda, ali i cele Srbije, ovog vikenda uveden je policijski čas od 60 sati zabrane izlaska iz kuće. Vlasti su se na to odlučile jer su prethodni vikendi pokazali da su subote i nedelje dani kada je na ulicama, u parkovima i izletištima poprilična gužva, jer građani, kako su naveli, ne poštuju pozive da i izvan policijskog časa ostanu u svojim domovima, osim onih koji rade i koji idu u nabavku. Kazne za nepoštovanje policijskog časa u Srbiji iznose od 50 do 150.000 dinara. Predlažem da pogledamo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana.
hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se i sutra u isto vreme. Prijetno večer.